Zašto mi nisi rekla da je otac na jedrenju? I šta, i kada bi se on vratio, ti mu ništa ne bi rekla, jel? Ma njegova greška što uživa čovjek u životu. Ti si takva, neće da razgovara sa njim. Ti si tako u stvari ljuta. Najdrža osoba na svetu je na jedrenju dok ti pokušavaš da se ubiješ. Ma ostavite mog oca na miru, idiote! 1000 puta sam ti rekla da ga ostaviš na miru! Zašto ste ovo uradili? Ti si želela da vidim bes koji osjećaš prema tvom ocu. Bes koji nisi u stanju da pokažeš. Ja želim da shvatiš da u svijetu oko tebe ima toliko mjesta za ljubav i život. Samo da završim poruku. Čaletu. U Beču je. Ja možda ću otići da ga posjetim sljedeće nedelje. Rekli ste mi da ne verujete u telepatiju, ali da? Čekajte da čujete šta mi se sinoć desilo, nećete mi verovati. Sanjala sam noćas da se mom ocu nešto desilo opasno. I onda sam ga pozvala ujutru i rekao mi je da je neko prošle noći provalio u njihovu sobu u nekom hotelu gdje je oceo sa svojom devojkom i ukrao mu omiljeni fotoaparat. Rekao je da smo telepatski povezani. I suprotno vašoj teoriji. Moje teorije? Znate vi o čemu ja pričam. Jasno. Stalno ponavljate da ja samo zamišljam naš odnos. Ovo je još jedan dokaz da niste u pravu. Jel razmišljaš da odiš da ga vidiš sljedeće nedelje? U Beč. Da. Pa imaš takmičenje skoro, da nećeš izgubiti nedelju dana treninga. Sad mi zvuči to kao peto. Mislim da mi je važnije da malo provedemo zajedno neko vreme. Dugo se nismo videli. Zašto ne dođe tebe da posjeti ovde? Tako bi mogla da nastaviš sa treninzima. Što su vam moji treninzi postali toliko važni odjedno? Šta? Kada ste se videli posljednji put i tad? Posle moje male mature. Otišli smo na more sami nas dvoje. I nije bilo devojaka sami nas dvoje. Ronili smo, ja sam imala onu podvodnu pušku. Posle došla njegova devojka i on je otišao po nju kad sam ja otišao na aerodrom taksi. Kako? Taksi? Uzela si taksi do aerodroma? Pa da, imala sam 14 godina. A da li se slažeš sa njegovom devojkom? Pa da. Kako se zove? Pa, Dijana. Ne, Dijana. Ne. Da, mislim da se zove Sara, da. Hoće da mi ispričaš nešto više u vezi tog sna koji si sinoć sanjala? Ma šta, to običan san. Gluposti, šta da vam pričam? Pa ne, rekla si da je tvoj otac bio u velikoj opasnosti. Da. Kakvoj opasnosti je bio? Ma, ja sam kao bila u toj hotelskoj sobi i čekala sam da dođe moj ćale i neko je zakucao na vrata, neki čovjek, i ja sam ga pustila da uđe i on me pitao gde mi je ćale. Ja nisam bila oprezna i rekao sam da se moj tata vraća svakog trenutka i bilo je vrlo kasno i znala sam da će da dođe. Onda je taj čovjek, taj serijski ubica, gledao me nekako i znala sam da će ga ubiti čim dođe. Nisam mogla ništa da uradim u vezi s tim. Nisam mogla ni da ga upozorim, ni da ga spasim. Bilo to kao da se već desilo. Užasno je bilo. Grozno. Kako izgledao taj ubica? Ne znam. Ne sjećam se. A kako izgledala hotelska soba?
Bilo je tamno, onako... Tamni zidovi, namještaj taman. Kao neki tunel ili pećina. Bica ima te vaše cipele. Ne u stvari te, nego one crne. Ubica nosio moje cipele. To ste bili vi. Bili smo oboje tamo, ti i ja. I oboje smo čekali tog oca. Da, ali vi ste bili taj serijski ubica i ja sam bila tamo da ga zaštitim. Da. I ne možeš da ga spasiš od mene. Sedimo, ja i ti, čekamo da dođe. Ti si mene pustila u taj prostor, rekla si mi nešto što misliš da ne treba da mi kažeš. Osjećaš da nema nade i jako te mnogo grize savest zbog toga. Brineš za sebe i za njega. I ima neka tajna koju se plaši da kažeš. Ili se plaši da si mi već rekla? Nemam ja nikakvu tajnu. Nemam stvarno... Šta to stalno insistirate? Pa ti si ta koja već rekla da se to dogodilo, da ne možeš ništa da uradiš u vezi sa tim i da nisi bila dovoljno oprezna i da nisi sačuvala tajnu. Pa ne znam šta hoćete od mene, nemam pojma o kakvoj tajni vi to pričate. Nemam snage više, zato uvlačite me stalno u nešto. Ne sviđa mi se to. Sve to što ste pričali prošle nedelje o nekom prelaženju crte, nemam pojma šta hoćete. Moj ćale nije prešao nikakvu crtu, on mene nikad nije napao. Da li tvoj tata... Šta? Menja žene. Normalno. I kad si ti bila mala? Pa sad sam vam to rekla. Pa ne, rekla si to kao da si 100% sigurna, kao da sama znaš. Pa znam. Ko ti je to rekao? Niko. Pa kako onda znaš? Zato što znam. Čemu je sad tolika frka? Gole devojke su sve vreme hodale tu po kući naše. Šta tu ima da se zna? Kačio je te svoje gole fotografije po kući kad imao izložbu. Ti si se tu motala po kući i gledala te gole manekenke, ili ja? On se tu motao sa njima. Jao, možeš misliti. Mogu da zamislim šta vi to sad, no... Pa i on je hodao tu gopu u kući. Je li to ta strašna tajna koju traži? On je umetnik, nije obična osoba, ne gleda na stvari tako kao vi. Ti sećaš kada si uzela one tablete tamo koje si pronašla u kupatilu? Onda si zašla ovamo, tu si stala. Govorila si nešto o manekenkama koje dolaze na snimanje u tačno određeno vreme, je li tako? A to pre nego što sam se one svestila? Da. A, pa da. To se radilo o tome da sam ja vidjela jednom njega sa nekom od njegovih manekenki. Šta je to ta velika tajna? Da je kresao svoje manekenke? Šta je to tajna? Šta se tamo dogodilo? Ništa se nije desilo. Samo sam jednog dana ranije malo došla iz škole, jer nisam se nešto osjećala dobro, ulomila me neka temperatura. I ja sam ušla u atelje. To nisu bili neki uobičajeni termini za snimanje. Jedna od njegovih manekinki je tu bila tako sa njim. Trebalo mi par sekundi da shvatim da je ne fotografiše. A navikla sam ja na njegova sranja. Pa sam ga pitala da li njegove manekenke ne dolaze u određeno vreme. Potpuno sam bila zaboravila na to dok me sad niste posetili. Koliko si imala godina?
Pa... Mislim da sam oko 7. Vaše pitanje odjednom zvuče tako dramatično, kao da je to nešto... Moja pitanja su najobičnije moguće, znaš. Možda je tebi i dramatično da se toga sjetiš. Nije. Pa da li si pričala sa tatom o tome? Ne, nema tu šta da se priča. Nisi rekla mami? Naravno da nisam. A pa možda je to taj. Strašno mi tajne. Nije to tajna, on zna da sam ga ja videla. A ta tajna, bila strašna ili ne bila strašna, ima neke veze sa tim kako si odan ocu. I ima neke veze sa odnosom sa tvojom mamom. Jer ona nikad nije znala za sve te veze. Slušaj, radiš o tom telepatskom odnosu sa tatom. To veze ima sad s ovim što sam... Možda je počeo tada. Ništa ja vas ne razumem. Mislim da se odjednom pojam razumevanja vas dvoje na daljinu bez reči čini jasnijim. Ti si mi rekla nekoliko puta da vi možete da se osjećate bez reči, a da te mama nikada ne osjeća. Nikada. Pa možda zato što je tada bez reči bilo jasno da ti nikada nikome ništa nećeš da kažeš. Ni mami, nikome. Možda se tada stvorila ta telepatija na tom zajedništvu i tajni. I jake mi tajne. Tripujete vi, Bog zna šta. Razne stvari sad tu nabacujete. Stalno kao... nešto nabacujem, nešto tripujem. Pa šta tu tripujem? Ajde, reci šta ti... Ne znam ja šta vidim. Pa ne možda ne znaš. A kad tebe nešto stvarno muči? Muči me to što ste prošle nedelje rekli da ja gubim volju. I to zato što je neko prešao crtu. Neke gluposti ste pričali. Šta misliš da tripujem? To seksualno zlostavljanje. Misliš da ja pričam o tome kao tajni? Da to tražim? Da. Ja ne mislim da si seksualno zlostavljena. Pa ja znam da nisam. Ali ipak nešto se dogodilo kod kuće ili negde. Neka crta je pređena. Da li osjećaš da se ipak nešto dogodilo? Da li sumnjaš? Ma ništa se nije desilo. A zašto nisi rekla mami? Dobro, na kraju krava on je umetnik, jel? Ona bi to vjerojatno razumela, zar ne? Ne razgovaram s njom zato što je ona glupa. I zato što je jadna. Da li ovo je bila jadna i zašto je jadna? Zato što ne mogla da razume. Šta vam nije jasno? Ne razume žena i to je to. Aha, pa zato i ti nisi rekla, aha. Zato što ne bi umela da izađe na kraj sa time što bi čula, je li tako? Ona je toliko jadna da nekad ja pomislim da ona još uvek čeka. Da ga još uvek čeka. I stvarno to misliš? Ona to neće da vam prizna nikad, ako je pitate. Ona ga još čeka. I zato je jata. Ako je tako, onda je ona možda nezrela, možda sentimentalna, ali nije jadna. Jeste, ona je jadnica, jadna. Možda će prestati da ga čeka ako joj kažeš. Zašto je ne kažeš? Evo, kad si bila mala, plašila si se da kažeš da ti ne bi bila kriva ako se oni rastanu, ako se razvedu. Mislila si da to zavisi od toga što ti znaš. A ona ne zna, a ne zavisi. Nikad ne zavisi, zapamti. Nisam mi rekla zato što je glupa. Sedi i čeka kao glupača. Zašto si tako besna na nju? Zato što je glupa. Kako ne vidi da njega boli kurac za nju? Glupa je i sedi tamo i čeka kako neka jadna jadnica. Zašto je nisi rekla? Pa sami ste rekli. Kad su se rastali, zašto je tada nisi rekla? Zato što je glupa. Ali zašto je glupa? Zato što je slepa. Jer ja moram da je natrljam na nos da bi primetila neke stvari. Da li si ti ljuta na nju zato što si uopšte morala da lažeš?
Zato što nije umela sama da vidi šta se stvarno događa oko nje. Ali ona nije kriva. Nije ona njega varala. Šta sam ja kriva? Hoćete kažete da je trebalo da ja kažem? Kad zar nema drugih mogućnosti, pa i ne ljuti se morate. Pa ja znam da je tvoj tata umetnik, on ne živi kao ostali ljudi, ne. Ti ne možeš se ljutiš na njega. I ne treba. Osim toga, s njim tako lepo razgovaraš, da sa mamom ne razgovaraš uopšte. Njega ništa ne košta da lepo razgovara. A ti nju ne možeš ni da pogledaš. Zato što držiš u sebi to što se dogodilo. Jeste, vrlo je važno, jeste jaka stvar, ali ti nisi smela da kažeš mami. I ti si sad počela da misliš da je ona jadna. Da li ti uopšte smeš da se naljutiš na njega, na tvog tatu? Da li misliš da ćeš ga izgubiti ako se naljutiš na njega? Znaš kad si mi rekla da mama sjedi kao budala i da ga čeka? Ja sam vrlo jasno vidio jednu devojčicu koja sedi i čeka da je roditelji opet budu sajedni. I ja čekam. Da. Ti misliš da ako ju nikada ne bi rekla i kada ona ne bi bila tako jadna, onda bi oni opet možda bili zajedno ako bi se on vratio. Ali pošto je ona jadna, on se ne vraća. A sa tobom ima telepatsku vezu. Stvarno mislite da sam ja mogla... Apsolutno. Da. To je uvek prisutno kod tebe. To bi želela. A ne želiš da vidiš da njega ne zanima ni tvoja majka, a Boga mi ni ti. Hoćete da kažete da sam ja trebala da je kažem? Šta ti misliš? Ne hoću da čujem šta vi mislite. Mislim da time što štitiš oca ne dopuštaš sebi da budeš ljuta na njega. Ma, istina je da sam ja ljuta na nju sve vreme, ne na njega. Osjećaš se krivo zbog toga. Ljuta si na nju zato što je nisi rekla, a onda si ljuta na sebe. Tvoju majku treba kriviti što te nije zaštitila od onoga što se dešavalo u kući pre i posle razvoda, a ne zbog toga što nije znala za prevaru. Se ti sećaš kad si jednom ovdje došla pokisla i htjela si da ti pomogne da se obučeš? Gde to da zaboravim? Svake nedelje mi to spomene. Oko tvoje kuće je bilo nešto otvoreno i bez granica i nije bilo niko da te zaštiti. A možda si to testirala tamo, tog kišnog dana. Testirala si da li je ovo mesto sigurno, da li su tvoje granice zaštićene, da li si sigurno ovde. A znaš zašto? Zato što ti je teško da ih sama zaštitiš. Nešto što vam nisam rekla. Šta? Više mi se ne ide na treninge. Zašto? Ne znam. To mi je nekad bilo važno, a sada? To mi više nije dom. Možda te tamo ne štite dovoljno. Osjećam da neću postići uspeh. Bojim se. Možda zato hoću da idem kod tate. Zašto nećeš postići uspeh? Ne znam zašto. Pa u gimnastici ti imaš kontrolu.
Obavila si u sportu od onoga što se događalo kod kući. Tamo si imala kontrolu, da ne? Gimnastici, nema nikakve tajne za čuvanje. Nikakvo čudno zajedništvo. Možda ti sada to nije potrebno, nemaš potrebu da pobegneš. Thank you.